U Srbiji će u četvrtak biti uglavnom oblačno, mestimično kišovito vreme. Na jugozapadu i jugu istoku zemlje biće umereno do potpuno oblačno povremeno s kišom i pljuskovima. U ostalim krajevima kratkotrajna kiša će biti retka pojava, a uz oblačnost bit će sunčanih intervala. Na visokim planinama padaće snijeg. Uveče i toku noći u svim krajevima zemlje sledi razvedravanje. Duvaće slab do umeren severozapadni vetar. Najniža temperatura biće od 2 na severozapadu Vojvodine do 10 stepeni u Negotinskoj krajini. Najviša temperatura biće od 12 na jugozapadu do 16 stepeni u Vojvodini. U našem kraju jutro će biti oblačno ali suvo, a sunčani intervali će biti češći u drugom delu dana. Najniža temperatura biće od 4 do 6, a najviša oko 14 stepeni. U petak će biti promenljivo oblačno sa dužim sunčanim intervalima u brdsko-planinskim predelima. Očekuje se retka pojava kratkotrajne kiše. U subotu će maksimalna dnevna temperatura biti do 23 stepena, a u nedelje će se kretati od 24 do 29 stepeni. U Podunavlju, Pomoravlju i Vojvodini duvaće košava koja će oslabiti narednog četvrtka, kada će uz lokalni razvoj oblačnosti ponegde biti uslovi za prolaznu kišu ili pljusak sa grmljavinom. Osobama sa srčanim oboljenjima i astmatičarima se savjetuje izvesna opreznost usled očekivane biometeorološke situacije. Glavobolje i promenljivo raspoloženje su mogući kod meteoropata.